Aleksandar Mitić bio je jedini reporter jednog zapadnog medija sa Kosova i Metohije tokom svih 78 dana NATO bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije. Gost pete epizode Bermudskog trougla bio je novinar francuske novinske agencije AFP, trenutno naučni saradnik Instituta za međunarodnu politiku i privredu i stručnjak za strateške komunikacije. Aleksandre, hvala što ste gost Bermudskog trougla. Hvala vam na poziv. Pa ja bih počela s tim trenutnom situacijom u kojoj smo, koja je i povod da sa vama razgovaramo kao nekadašnjim ratnim izveštačem. U najmanja dva slučaja vi ste svojim izveštavanjem uzdrmali medijsku kancelariju NATO-a i također poremetili zvaničnu sliku o takozvanoj humanitarnoj dimenziji tog bombardovanja. Jedan se odnosi na civilne žrtve NATO-a, čije ste stradanje zabeležili u Đakovici, a o kojima se prvi put govorilo i u zapadnoj javnosti, a drugi su dokazi o surovosti upotrebe kasetnih bombi, o kojima se, što je bilo povod da se kasnije o tome u međunarodnoj javnosti diskutuje, polemiše uopšte upotrebi tih bombi u ratovima. Da li vam se čini da je probijanje istine sa obe strane o ratu u Ukrajini danas moguće samo kroz one medije koji su ostali da se emituju u Evropi? A mislim da je u neku ruku ono što se... možda ne bi bilo loše da se vratimo na taj kontekst 99. ukoliko želite malo da ispričamo malo da. Da bi ljudi shvatili o čemu ta dva primjera možda i da pre nego što se vratimo na ovu temu, odnosno konkretno vaše pitanje. Dakle, taj prvi slučaj koji ste spomenuli, znači bombardovanje te kolone izbjeglica. To su bili raseljena lica koje su se kretala iz pravca Đakovice, odnosno severno Đakovice ka albanskoj granici. I ja mislim da je bio 14. april popodne kada smo dobili informaciju da se nešto dogodilo. Znači ja sam bio tada dopisnik AFP-a iz Prištine i stigla informacija da se dogodilo neko bombardovanje i da je neko pogođen u tom mestu Meja kod Đakovice. Zajedno sa Paulom Watsonom iz Los Angeles Timesa, koji je isto jedno vreme boravio na Kosovu, znači dobitnik Pulitzerove nagrade iz Somalije, i sa Goranom Tomaševićem iz Reutersa, također dobitnikom kasnije Pulitzerove nagrade. Paul je dobio 93. znači ranije, Goran nešto kasnije. Ali nas trojica smo praktično stigli tamo na lice mesta u roku od nekih 45 minuta ili sat vremena, koliko je ošte bilo potrebno da bi stigli do mesta bombardovanja, kada još uvek je, dakle su praktično avioni kružili oko nas, znači gorela su tela, bile su strašne to scene. Ja sam to opisao kao scene apokalipse. Dakle, zahvaljujući pribranosti, ja sam teo, pošto sam imao satelitski telefon, jedini koji sam imao satelitski telefon, tada su bili drugačiji ti satelitski telefoni, ne kao danas, oni su bili ovako prilično veliki. Imao sam tu mogućnost da javim odmah sa lica mesta šta se dešava. Znači, ni policija, ni vojska nisu još bile pristupile. Znači, intervjuisao sam ljude koji se tamo našli, analizirao gde su krateri, šta se dogodilo. Znači, ljudi su još uvek praktično u neku ruku i umirali pred nama. To su bile strašne scene. Htio sam odmah da javim tome šta se dogodilo, a onda mi je Paul Watson, znači mnogo iskusniji od mene, tako, u tom trenutku, ja sam tad sve, to je bio moj prvi novinarski zadatak, imao sam svega 25 godina. Dakle, Paul mi je rekao sačekaj, moramo da nabavimo dokaze. Znači, u redu je, postoje krateri, postoje žrtve, ali smiri se, hajde da vidimo, moramo da pronađemo dokaze. Šta je dokaz? Moramo da pronađemo znači oznake od tih bombi koje se nalaze na ostacima tih laserskih bombi. I upisali smo, dakle, to rekao je, vidjet ćeš, ovo će biti jako važan dokaz. I ja sam imao, kažem, tu sreću da ga poslušam i da praktično zapišemo broj, znači, te bombe, to je CBU-87, laserska bomba, koja je pogodila tu izbjegličku kolonu.
I praktično kad sam poslao taj breaking news, što bi se rekao, on je stigao, vest je stigla u sticajem okolnosti usred samita Evropske unije u Briselu. I kada je Tony Blair, ne znajući za ovu informaciju, izašao sa sastanka, pitali su ga kako reagujete na to. NATO je bombardovao one koje je trebao da zaštiti, kosovske Albance, kako to je strašno. On je rekao, ne, to su sigurno, znajući Srbe, to mora da su oni uradili. E sad, tu je došlo do ovo što sam malo pre spomenuo, znači da srećne okolnosti, da sam ja zapisao, naravno i te oznake bombi, jednostavno imali smo dokaze da to nisu Srbi uradili, da su to ostaci NATO bombi. Tako da smo se tog prvog dana, kako je NATO pokušavao, znači da demantuje, da prvo kaže da su to Srbi, pa posle da kaže da je to bio neki živi štit i tako dalje. Dakle, uspeli smo, znači vodili smo jedno vreme borbu sa njima. U nekom medijskom smislu, iako mi nismo bili medijski radnici, nismo bili medijski ratnici, mi smo bili novinari, izveštači usred bombardovanja. Tek smo kasnije saznali, znači zahvaljujući Daily Telegraphu koji je objavio negde u oktobru jedan vrlo zanimljiv tekst, šta se zaista dogodilo nakon tog bombardovanja, to je da je te večeri, 14. uveče, Tony Blair, odnosno Bill Clinton nazvao Tonya Blaira i rekao mu je imamo problem, Srbi dobijaju medijski rat, znači nešto mora da se promeni, pogotovo nakon ovog danas, znači ovo što se dogodilo sa gađanjem onih koji bi trebalo da štitimo, je u suštini izuzetno loše za nas. Šta da radimo? I Blair je odgovorio, ne brini ništa, rešavam stvari. Sutradan ujutru je poslao u Brisel Alistaira Campbella, svog čuvenog spin doktora, koga se kasnije sećamo, naravno, i kao neko koji bi imao izuzetnu ulogu, je tako, u vreme rata u Iraku, odnosno u spinovanju priče o naoružanju koje je imao, navodno imao Saddam Hussein, ili tako. Alistair Campbell je onda praktično preokrenuo situaciju, sproveo jednog tu, znači uspeo je da zbije redove u Briselu i da sve vodeće stručnjake koje se bave strateškom komunikacijom, koje tada još uvijek bilo neku ruku u povoju, da ih okupi i da oni jednostavno zatvore praktično sve druge moguće kanale, odnosno da ih minimiziraju i da iskontrolišu taj narativ koji je bio NATO narativ. I u mnogo čemu su uspeli, rekao bih da je to bila sa tog aspekta, jednog brutalnog aspekta, jedna uspešna kampanja strateške komunikacije koju je Alistair Campbell sproveo, jer mnogi glasovi kasnije koji su se čuli, znači, su bili učutkivani, protesti, bez obzira da li glasovi novinara ili aktivista, vrlo u zapadnim zemljama, a i šire, vrlo lako su, ne vrlo lako, ali jednostavno vrlo brutalno su bili gušeni. Tako da je to, imam vrlo, vrlo, rekao bih, za mene istorijski onako zanimljiv primjer. Ali vi ste uprkos tome imali nekoliko situacija u kojima ste, ono što se danas naziva fake news, lažna informacija, uspjeli da demantujete, s obzirom da ste bili i zahvaljujući tome što ste bili na licu mesta. Tako je. Da li ste u svojoj redakciji trpeli cenzuru, budući da su vaši izveštaji preko francuske novinske agencije prenošeni u drugim zapadnim medijima kao verodostojni? Vidite, to je ono što je fascinantno, a to je, ja zaista, ljudi, prosto danas je to, ljudi ne mogu da veruju, kad im kažem, nisu verovali ni posle rata, ali pogotovo danas iz ove istorijske perspektive, znači posle 23 godine, da sam ja imao zaista jednu izvanrednu slobodu, znači neverovatnu slobodu delovanja na terenu. Ja sam praktično išao gde sam želeo da idem, po Kosovu, nisam izlazio, sve vreme sam bio, znači, tu i obišao sam bukvalno čitavu teritoriju Kosova i Metohije, uključujući i kroz razgovore sa raseljenim Albancima u planinama na severu Kosova, pa znači sve do Šar planine, do istoka, zapada, znači bio sam zaista svuda. Nisam imao nikakva ograničenja,
Ali ono što je fascinantno, nije postojala ni bilo kakva neka cenzura koja je dolazila od strane mog biroa u Beogradu, znači Beogradskog biroa, niti Pariza. Dakle, naravno, njima je prijelo što imaju ekskluzivu, što je agencija France Press u odnosu na konkurenciju ima svog čoveka na terenu i što je zaista, zahvaljujući tome, mnogi moje vesti su bile tako breaking news tokom čitavog toka bombardovanja. Tako da, možda i to, pitam se šta bi se desilo, naravno da sam, pošto je bilo tu i naših dopisnika, tako da sam sve te informacije slao kao dopisnik Tanjuga, verovatno ne bi da bile ne bi prenete, imale prenete da. Na taj način. Ovako kada dođe, kažem, Tony Blairu informacije AFP, dve tačke, breaking news, znači desilo se to i to, to ima drugačiji. Tako da imao sam, recimo, tri konkretna primjera sa tri albanska lidera, znači koje su, kada se, već na samom početku rata, znači negde 5-6 dana posle početka bombardovanja, se pojavila informacija da je Ibrahim Rugova ranjen i praktično smo odmah te večeri otišli do njega, do njegove kuće i napravili razgovor sa njim, čime je demantovano. Znači, na kom jeziku ste razgovarali s njim? Znate kako, on je govorio i francuski, ali bilo je tu i drugih novinara, bilo je tu još par novinara koji su bili sa mnom, mislim su bili grčki novinari, ne mogu se sjetiti na kom, da li smo razgovarali na možda je bilo i na engleskom, ne mogu da se sjetim. U svakom slučaju, ta vijest je demantovana, to je zaista bila, recimo, prvi veliki demanti u tom ratu. Nešto posle toga desilo se da je bila priča o tome da Adem Demači, on je bio ipak politički lider OVK pre rata. Da. I da je on nestao, a onda smo ga našli kako, mislim, kupuje brokoli na pijaci u Prištini. I ja sam ga intervjuisao zajedno sa Polom Vocom, to prilike smo imali neke druge neprijatnosti, što bi se reklo, bili smo i neku ruku i pa praktično i privedeni, ali smo odradili taj intervju koji isto tako imao značajan onako impact. A onda se desila, na primjer, situacija gdje je u nekom trenutku Hašim Tači objavio informaciju, odnosno bio izvor informacije koje je prenela DPA Nemačka, da se na stadionu u Prištini, znači u centru Prištine, nalazi 100.000 Albanaca u logoru. Mislim, ja sam bio u hotelu Grand, svako ko poznaje Prištinu zna da se stadion nalazi bukvalno 3 minuta od hotela Grand. Naravno da sam otišao tamo i da sam video tamo niti da nema žive duše, niti da je bilo nekoga u skorije vreme. Tako da sam mogao da demantujem tu vest. Ali opet, u velikoj meri, zahvaljujući tome što sam bio AFP i AFP demantuje DPA, koje, znači, u neku ruku to je ta kontrola ipak, bez obzira što sam tu bio ja kao Srbin, ali to je ipak, AFP je ipak zapadna agencija i jednostavno je imala mnogo lakši prodor nego bilo koja druga agencija. To bi se isto desilo, isto bi bilo problema i da je ruska agencija neka javljala ili kineska agencija u to vreme da je bila izvor informacije. Dakle, i tada, a rekao bih i sada u manjoj meri, ali ipak i dalje postoji ta kontrola, rekao bih, odnosno značajna dominacija zapadnih mreža, pogotovo u agencijskom novinarstvu. Zato vas pitam, danas, znači da se vratimo na početak, danas imamo situaciju da se Evropska unija, bastion civilizacijskih sloboda, okreće najradikalnijem od svih poteza u istoriji medija i potpuno zabranjuje emitovanje nekih ruskih programa, Russia Today i Sputnika. Do njihove publike, do nas još nešto i dopire, ne dopire više niti jedna vest druge strane u ovom sukobu. Možete li zamisliti situaciju u kojoj danas se ta neka istina probija? Vi ste bili na dopisnik AFP-a na nekom terenu koji Francuska bombarduje i puštali ste neku vest. Danas to gotovo da je nemoguće. Ako se u Rusiju uvede reciprocitet i proteraju zapadni novinari
i odande ćemo imati potpuno jednostranu sliku. U Ukrajini gotovo da naših dopisnika uopšte nema, ali o tome ćemo malo kasnije. Da. Pa mislim da je to tragično za novinarstvo, za izveštavanje, za kvalitet novinarstva. Zaista, da mi nismo bili na Kosovu i Metohiji na terenu, da nije bilo nas nekoliko, evo ja svoje vreme, neki drugi novinari nešto kraće. Mnoge stvari, mnogi aspekti istine, mnogi aspekti, kao što ste spomenuli i onaj slučaj da ne odugovlačim, i za te kasetne bombe, znači i dakle, mnogo toga se ne bi nikada saznalo. Jako je važno da se za novinarstvo i za uopšte za čovečanstvo, da novinari budu na licu mesta, da izveštavaju sa terena, ne da se ratovi vode samo preko strateške komunikacije iz udobnih fotelja i pravljenjem lažnih vesti, raznih deepfake-ova i tako dalje. Dakle, činjenica je, i naravno, jako je važno da novinari koji su na terenu ne budu samo deo to onoga što se zove, što je nastalo nakon Kosova, odnosno u Afganistanu i Iraku, tog embedded novinarstva, znači praktično da budu deo vojske i vojnih operacija. Ali s druge strane razumem i probleme sa bezbednošću, naravno, i jednostavno nije jednostavno, mnogi novinari, kao što znate, ginu širom sveta u pokušaju da dobiju neku ekskluzivu, da budu prisutni na terenu. Tako da razumem i strah mnogih da budu tamo, pogotovo s obzirom na žestinu operacije. Ali mislim da je ovo što je ta odluka da se zabrane ruski mediji na zapadu u neku ruku izraz nemoći te strateške komunikacije. Ne moći, lako je zabraniti, lako je ukinuti, to je praktično, da ne kažem, par kablova koji se povuku. Mislim, da to nije komplikovano, ali je, rekao bih da je to izraz slabosti zato što u neku ruku je Zapad napravio tu crno-belu, taj manihejski crno-beli neki arhetip je napravio pre, znači pravilo ga je dosta dugo zlim Rusima, i dosta dugo pre ovog sukoba i nezavisno od ukrajinskog sukoba, ali je i pre početka i prvog metka koji je ispaljen, prve granate koja je ispaljena pre par dana, dakle, bilo je jasno da ko će biti, ko je dobar, a ko je loš momak i koje informacijama vredi verovati, a koje će biti apsolutno propaganda. Ja se sećam, pošto sam radio doktorat na temu strateške komunikacije i pitao sam jednog člana tima, Evropska unija ima svoj tim već godinama koji se zove Stratcom East, znači EU Stratcom East, EU Strategic Communication East, koji se bavi, kako oni kažu, dezinformacijama koje dolaze iz Rusije. I ja sam ih, mislim, imao sam neke vrlo zanimljive razgovore sa njima i oni u principu, znači, smatraju da je ono što oni rade, znači ono što praktično kada EU, NATO, Zapad, Amerikanci, Evropska unija, dakle, kad imaju svoj neki, šire svoj neki narativ, kad plasiraju svoj narativ, da je to strateška komunikacija, a da ono što druga strana radi, da je to propaganda, to je neka vrsta diskvalifikacije. Ali, mislim, to je samo, čista, što bi se reklo, to je diskurs. Ništa više od toga. U neku ruku rade jedni i drugi rade isto, odnosno pokušavaju da koriste sve moguće komunikacione instrumente da dobiju tu borbu narativa. E sad ovde, ako si ti od samog početka sukoba, znači napravio si prvo jednu sliku o tome ko je zaposlen, nećeš da čuješ bilo kakvu drugu informaciju, to je jedna cenzura koja je zaista zaista brutalna. Kažem, nisu ništa nije bolja situacija ukoliko se i druga strana zatvori sve kanale, što bi se reklo, informisanja sa druge strane, a onda ako nastane taj blackout, mislim,
teško da ćemo doći do nekog rešenja, ali jako je važno u ovom trenutku i da se ne ponove i da ne zaboravimo nikada ono što se dogodilo u aprilu 99. godine kada je bombardovan RTS. Zaista bi bilo tragično i da sada ne vidimo takve situacije gde stradaju novinare, gde ciljaju novinare, gde ciljaju medijske kuće. Niti mislim da je to u ovom trenutku sada, što bi se reklo, ne vidi se sad trenutno kao neka vrsta ratne mete, ni jedne ni druge strane. Naravno, ne mislim da bi se bilo koji NATO ili Ukrajinu usudio da napadne Rusiju, odnosno da vojno da napadne neki ruski mediji u samoj Rusiji, ali ne treba isključiti mogućnost da se to radi, da se uradi u Ukrajini. Isto tako ne vidimo da Rusija trenutno cilja, bili smo pre neki dan, jedan napad na toranju u Kijevu, ali nije bio, ali prošao bez žrtava, u smislu da nije bilo napada konkretno na ljude, na novinare. I bio je najavljen, za razliku od nekih mnogih bombardovanja koje je NATO sproveo. Dakle, žalosno je što se to radi, kažem, žalosno je za novinarstvo, pošto pričamo o novinarstvu, to je jedna velika pobjeda strateške komunikacije, ali strateške komunikacije u najgorem svom smislu. Dakle, ako ne možemo da ih dobijemo u borbi narativa, hajde da ih skroz isključimo. Cancelujemo. To je ono, da. Današnja kultura. Da, današnja kultura tog kancelovanja, i strašno je to što se događa sa tom kulturom kancelovanja. Znate, ja sam mnogo naučio o tome od svoje dece koje prate to preko tih raznih TikTokova i razno kancelovanja u zapadnom svetu zbog različitih orijentacija ili nekih različitih mišljenja. Ali zaista je to u ovakvoj situaciji, ovako ozbiljnoj situaciji, to posebno problematično, pogotovo što vodi ka, kao što vidimo sada u slučaju Rusije, ka jednom, ne, to je više, sada to je više od rusofobije, to je sad već neka vrsta rasizma. Ali ovde ja hoću da vas pitam, da li vam se čini da je kancelovanje deo te strateške komunikacije, jer mi imamo sada ne samo ukidanje kanala, nego obeležavanje novinara koji rade za ruske medije na društvenim mrežama, pozivanje umetnika na jasno izjašnjavanje. Kad nije dovoljno jasno, oni se isto na neki način ostrakizuju ili ostaju bez posla. Je kancelovanje deo te strateške komunikacije Zapada? Ja mislim da jeste, ali opet, znači, ako je sad da i ta strateška komunikacija, koja je naravno deo strateške komunikacije, su i psihološke operacije. Dakle, strateška komunikacija uključuje ono što su neki normalni kanali informisanja, to je jedna stvar, uključuje psihološke operacije i uključuje praktično komunikacionu vrednost akcija. Znači, kao što neki kažu, ako slika vredi 1000 reči, bomba vredi 1000000 reči. Mislim, hoću da kažem da jednostavno to je mnogo više od samog informisanja, i u svrhu ubeđivanja i borbe i dobijanja tog rata narativa, praktično u strateškoj komunikaciji u neku ruku je sve dozvoljeno. Naravno, postoje neki kodeksi koji bi trebalo da se poštuje, ali u ratu, kao što vidite u ovom konkretnom slučaju, očigledno se ne primenjuju. Moskva, međutim, ne tvrdi da je granatiranje i ubistva da su počeli od pre neki dan, koliko traje ova kriza, nego da traju u Donbasu duže od 8 godina zapravo. I mi imamo situaciju sada da, recimo, i u ovom trenutku, čak i u našim medijima uglavnom, ali imamo tu situaciju da izbjeglice iz Donbasa ne vidimo gotovo nigde. Nakon što su ukinuti Russia Today i Sputnik u Evropi, kod nas još uvek funkcioniše Sputnik, Russia Today ne može da se gleda domaćim providerima iz još uvek nepoznatog razloga. Da li je Moskva ovaj propagandni rat izgubila?
Znate kako, propagandni rat mora da se vodi, vi ne, mislim, pogrešno je ulaziti, to bi trebalo mi najbolje da znamo, Srbi, da ne treba ulaziti u bilo kakav sukob i u rat bez priprete, bez te strateške komunikacione pripreme. Mislim, sećate se da smo i mi i naši lideri su nakon rata, početka rata, govorili istina će pobediti. Sad, jednom kad krene rat, jako je teško da voditi taj, tu borbu za istinu. Znači, teren mora da se pripremi na vreme. Zapad to jako dobro radi, to je jako dobro uradio i pre početka rata u Jugoslaviji. Ja sam radio svoj magistarski rad u Kanadi na temu upravo uticaja medija i na preventivne napore tada Evropske zajednice i Sjedinjenih Američkih Država u slučaju početka rata u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. I analizirao sam način na koji su izveštavali, dakle, znači to je naučni rad, na koji su izveštavali Le Monde, Economist, Londonski Times, kasnije u slučaju Bosne i New York Times i Washington Post. I praktično jasno je bilo, znači iz te kvantitativne analize, a kasnije iz kvalitativne analize, da je ta slika o dobru i zlu, o dobrim i lošim momcima stvorena i pre prvog ispaljenog metka. Znači, pre i prvog ispaljenog metka već je bilo jasno ko je dobar, ko je loš. E sada, kada na sve to, kada imate takvu podlogu, kasnije se sve i lažne vesti se lepe na to. Znači, vrlo je lako posle plasirati lažne vesti, ne kažem da su sve lažne, ali vrlo lako plasirati i lažne vesti koje se lepe za taj, za takvu jednu sliku crno, ako postoji takva jedna podloga. Ovde konkretno u slučaju Rusije, Rusija je naravno, pogotovo posle 99. godine i nakon iskustva, traumatičnog iskustva i za Rusiju, pošto je ona videla 99. kao neku vrstu uvertire za ono što će se događati kasnije, i kao što znamo, Vladimir Putin je praktično došao na vlast svega nekoliko meseci nakon kraja NATO bombardovanja. On je pokrenuo već tada bio vrlo brzo posle 99. godine, znači već 2001. 2. 3. 4. Krenulo se sa formiranjem raznih ruskih medija koji bi širili rusku tako verziju priče. Koji bi bili pandan Voice of America, tako? Pa u neku ruku oni su imali naravno to u sovjetsko vreme, ali 90-ih je to u neku ruku skroz praktično bilo isprvo, svedeno bilo na neku minimalnu meru, ali ovo je bio globalni, ambiciozniji. Oni su vidjeli, naravno da su vidjeli primjere zapadnih medija, a onda su vidjeli šta radi Al Jazeera, a onda su i oni krenuli sa svojom pričom, znači sa RT-em, odnosno Russia Today, kasnije i Sputnikom. I to jeste jedan deo, kako da kažem, deo te neke strateške komunikacije, ali svakako nedovoljan u odnosu na već izuzetno etabliranu i mnogobrojniju, naravno, tu medijsku ekologiju koja postoji na zapadu. Tako da, jasno je, bez obzira da na sve napore, ruske napore, da oni ne mogu, što bi se rekao, u potpunosti da stvore tu multipolarnost u toj medijskoj, međunarodnoj medijskoj ekologiji. Tu se posle uključili naravno i Kinezi, kažem, Al Jazeera je imala svoje, znači Iranci su krenuli sa svojim medijima, dakle, stvorila se određena multipolarnost, ali i dalje je ta dominacija bila jasna. Mislim, to je meni bilo jasno i u vreme ovih raznih kriza u Ukrajini i posle 2004. godine. Ja sam od 2005. do 2009. godine bio dopisnik Tanjuga iz Brisela i sedišta Evropske unije i NATO, i bilo mi je jasno da je ta dominacija, odnosno argumentacije, zapadne argumentacije odnosno na Rusku i apropo Ukrajine, znači da je ogromna dominacija. 2008. praktično, sećam se da kada je bio rat u kratak rat u Gruziji vezan za Južnu Osetiju i Abkaziju,
Sećam se koliko je bilo malo interesovanja za uopšte za argumentaciju Rusije. Ja sam svaki dan ovako bio, tada je ambasador pri NATO bio Dmitri Rogozin. I ja sam svaki dan ovako sedao kao sad preko puta vas, dakle preko puta njega, i on je držao te neke briefinge. Prvog dana se pojavili neki drugi novin, posle 2-3 dana više to nikog nije interesovalo od zapadnih novinara, se praktično sam samo ja kao Tanjug slušao. Dakle, vrlo je bilo malo interesovanja u neku ruku i za tu rusku priču. Vrlo slično, rekao bih, se dogodilo i nešto kasnije nakon majdanskih događaja i nakon dešavanja na Krimu, a pogotovo od Krima i od uvođenja sankcija pa nadalje, praktično sve što je dolazilo sa ruske strane je odmah bilo diskreditovano, uključujući, i sada ne ponavljam sa celu tu rusku verziju, što bi se reklo, dešavanja, nije to samo verzija, nego to su jednostavno i činjenice, dakle, i bombardovanje tih gradova i naseljenih Rusima u Donjecku, znači i Luganskoj, u Donbasu, i masakr u Odesi, i praktično namera u neku ruku, intencija, kako je vidjela Rusija, da ukrajinske snage u neku ruku izvrše scenario Oluje, odnosno scenario Republike, za Republiku Srpsku Krajinu. Dakle, neku ruku su oni upozoravali na to, ali znate, kada nekog diskreditujete, svaku njegovu informaciju, svaku njegovu patnju diskreditujete unapred, onda je jednostavno, i kad kaže, kad upozorava na nešto, vrlo lako možete da to odbije. To se desilo i ovde sa tragičnim posledicama. Dobar, ali ako se vratimo na vaš magistarski, zaključujete da zapadni mediji po defaultu podržavaju svaki rat koji povede njihova zemlja kao članica NATO ili oni glavni koje ste analizirali? Da. Pa znate kako, određeni, ja mislim da je to u principu tačno, ali da postoje nijanse, naravno. Postoje nijanse u zavisnosti od sukoba i postoje nijanse u zavisnosti od medija, od država, pojedinačnih država, neke države, kao što znamo, na primjer u slučaju Iraka, tako, su imale malo otvoreniji pogled i uspeli malo kritički pogled na tu argumentaciju koju su Alistair Campbell i sa britanske strane i Pentagon imali kada su ulazili u rat u Iraku. I znamo da je to dovelo do tog određenog, rekao bih, do tih podela u samom javnom mnjenju i među državama članicama Evropske unije i NATO-a. Recimo, neke države imaju tradiciju tog nekog kritičkog razmišljanja. Konkretno, ja ponekad volim opet da se vratim na Francusku i na 99-u. To je, recimo, primjer jedne zemlje gde je moguće čuti nekad i drugačiji glas usred rata, ali gde postoji isto tako vrlo snažno nešto što oni zovu pensée unique, odnosno jedinstvena misao, odnosno praktično dominantna misao, koji je jako, dominantan narativ koji je jako teško, protiv kojeg je jako teško boriti se. I eto, ako imam vremena za tu jednu kratku anegdotu vezanu, koja možda najbolje ilustruje, a koja je po meni kažem, zanimljiva, je usred bombardovanja, dakle, 99. godine, negde početkom maja, u Prištinu se pojavio Regis Debre, čuveni francuski intelektualac, inače blizak saradnik Che Guevare 60. godina, koji je bio jedan, rekao bih, najeminentnijih francuskih intelektualaca u drugoj polovini 20. veka, siva eminencija François Mitterranda i tako dalje. On je došao, i on je inače tvorac, praktično bio u neku ruku, on je napisao je knjige o svojim iskustvima sa Che Guevarom i o tome kako izgleda taj komunikacioni rat, gerilski komunikacioni rat. Jako mu je bilo interesantan i taj naš slučaj, došao je nekako, uspio je da uđe na Kosovo, da dođe do Prištine.
I onda je tražio da razgovara sa mnom i da mu ja, pošto znao da sam tu i za, kao novinar, da. I da znam, poznam situaciju na terenu, da ovaj obiđemo ovaj, sve što se, znači obiđemo praktično celo Kosovo i zaista smo imali, 7 dana smo proveli zajedno, obišli dosta toga, vidjeli dosta toga. On se vratio u Pariz i napisao je tekst koji je glasio, objavljen na naslovnoj strani Le Monde-a. Dakle, na naslovnoj strani Le Monde-a tekst koji se zvao Pismo jednog putnika predsjedniku Republike, u kojem je u prvoj rečenici napisao: gospodine predsjedniče, upravo sam se vratio sa Kosova i mislim da je naša politika prema Hrvatu pogrešna. Sutradan, znači, ono što je dobro je što je tako nešto moglo da se nađe, jel tako, na naslovnoj strani jednog Le Monde-a usred rata. To je pozitivna strana za Francusku. S druge strane, sutradan već je krenula takva jedna kampanja protiv Debrea. Znači, kažem, ikone latinske četvrti. Znači, neko ko je zaista bio izuzetno priznat. Odjednom, praktično, su svi, krenula takva jedna kampanja protiv njega. Bernard Lavi je sutradan objavio tekst u koje je naslovio pod Adieu Debre, znači, zbogom Debre, gde je rekao praktično, završio si sada. Znači, ok, bio si to što si bio nekada, ali sada nakon ovoga, da staneš na stranu Srba, nakon svega ovoga što oni rade na Kosovu, ti si završio. Dakle, to je onoga što je neka vrsta cancel culture 99. godine. Da, ali to se i sada dešava. Kako se onda ta strateška komunikacija, za koju sami sada kažete da se razvijala i kod Rusa, mediji su doživjeli transformaciju, kako je ona obrnula krug da se završava na, da prvi korak bude taj najprimitivniji, da tako kažem, ukidanje svega? Pa, kao što sam rekao, mislim da je to, dakle, razvijeni su razni mehanizmi danas u strateškoj komunikaciji. Jedni se tiču, naravno, kažem, kontrole pre svega kontrole u agencijskom smislu svjetskom informativnom sistemu, i tu je naravno dominacija ovih vodećih agencija, bez obzira da li je Associated Press, Reuters ili AFP, vrlo jasni. To je jedna velika prednost koju imaju zapadni mediji. S druge strane, tehnologiju samih konkretnih upotrebe raznih novih tehnologija, online tehnologija, uključujući i ove razne fejkove, dakle, i veštačku inteligenciju, to je nešto što su razvili i jedna i druga strana. Znači, danas to oružje, praktično, tu municiju imaju i jedna i druga i treća strana. I samo je pitanje koliki je čiji praktično kapacitet i kakav je, znači, softver postoji, kakav ima hardver u neku ruku. I činjenica da je zapadni hardver naravno moćniji od ruskog hardvera u informativnom smislu. A rekao bih da je zaista da mi možda nećemo do kraja moći ni da vidimo kako će se do kraja, zahvaljujući ovim tim blackoutima koje trenutno imamo informacija, znači zahvaljujući tome što tim cenzurama, možda do kraja ne možemo ni da vidimo, nećemo moći da vidimo kako će se odvijati taj medijski rat, makar mi koji gledamo to, što bi neku ruku sa strane. Postoji još uvijek mnogi načini da mi dođemo do informacija i tih, i naravno zapadnih, svakako ovdje imamo, ali i do tih ruskih informacija postoji još neki kanali, IPTV i tako dalje, znači Telegram i tako dalje. Tako da nećemo možda u potpunosti biti uskraćeni šta god se dešavalo, naravno, u Srbiji. Ja se nadam da se niko ovdje neće odlučiti na neki radikalniji korak, odnosno da nećemo pratiti te užasne trendove koje postoje trenutno u Europi. Ja pre neki dan sam rekao zaista da je to, je zaista jedna pa slobodno se može reći antiruska histerija koja prevazilazi, po meni, sve granice. Da, zašto bi bilo bitno, naprimjer, evo sada gledamo mi na domaćim medijima, gledamo scene iz pograničnih mjesta,
sa granice Ukrajine sa drugim zemljama, izbjeglice koje idu ka Slovačkoj, Mađarskoj i tako dalje, Rumuniji, ali nemamo unutar same Ukrajine, a Boga mi slabo i u Moskvi, nemamo ratne izveštače. Zašto je bitno? Da li je još uvek bitno u eri u kojoj neki snimci vojni do nas dolaze preko društvenih mreža, doduše neki lažni, često lažni, ali da li je još uvek bitno da imamo ratne izveštače naših medija u tim zonama? Apsolutno. Ja mislim da i ova naša priča danas, ja mislim, jedan dokaz, odnosno jako je istorijski pogled na jedan istorijski događaj koji se kod nas dogodio i ta moja iskustva od tada. Mislim da, da je to najbolji dokaz da je, zašto je važno da postoji čovek na terenu, novinar na terenu. Znači, ne PR, ne ekspert za strateške komunikacije, ne neko ko kontroliše, dakle, nego jednostavno neko ko može da profesionalno, koliko je god moguće profesionalno, da makar pokuša da dođe do nečega što je. A šta je informacija sa lica mesta? Znači, informacija, ko je bio moj, recimo, moto u neku ruku u to vreme? Dakle, ja sam naravno im bio pristrastan što se tiče, naravno da sam mrzeo NATO. Mrzeo sam zato što bombarduju moju zemlju, otimaju mi teritoriju, roditelji su mi u skloništu, brat mi u vojsci negde, devojka mi u skloništu, dakle, mrzeo sam NATO, ali sam pokušavao, bez obzira na to, da što se tiče mog posla, znači da budem maksimalno objektivan, i moto mi je bilo, piši samo ono što vidiš. I naravno, čini mi se da sam u tome i tekako uspeo, jer kasnije je, recimo, par godina kasnije, jedan francuski profesor sa Sorbone napisao jednu knjigu o izveštavanju za vreme sukoba u Jugoslaviji. Jedno poglavlje je posvetio upravo mom izveštavanju 99. godine i izneo zaista izvanredne, rekao bih, ocene o mom izveštavanju. Ako objektivno gledano, akademski je to analizirao. Nijedna moja vest nije bila demantovana. Bez obzira što sam u potpunosti imao drugačije vesti koje su uništavale taj narativ NATO-a. Ali jednostavno, jako je bilo važno da svaka od tih vesti, znači da meni je bilo važno da bude proverena, da ja to vidim. Naravno, kasnije, kako je to sve pakovano dalje, znate, kad prave one digeste i kako to izgleda, tu je recimo već trenutak, to je već, kako da kažem, stvar redakcije, stvar medijske kuće. Ali zadatak reportera, zna se sa lica mesta, zna se šta je. Mislim da trenutno vidimo vrlo malo toga sa obe strane. Vidimo mnogo više klipova ili razdaranja nekih ili nekih pokreta trupa. Dakle, vidimo te slike i snimke sa same granice, ali to, kako da kažem, to ipak nije dovoljno da bi saznali, zaista da bi videli sam kontekst i atmosferu i situaciju na terenu. Kako ste vi uspeli da ostanete u Prištini kada su zapadni reporteri praktično izbačeni? Da. Pa dobro, i to je zanimljiva anegdota. Ja sam, dakle, bio deo, bilo nas je nekoliko tada u tom trenutku, novinara AFP-a, naravno, svi su se praktično, ceo medijski svet sjatio, bio u Prištinu pre početak bombardovanja, jer je naravno od 15. januara, od Račka i naravno nakon Rambujea bilo jasno da će se ići u pravcu bombardovanja. Ja sam došao, ja sam počeo da radim za AFP kao novinar, kao dopisnik iz Prištine, baš na dan kad se dogodio Račak, znači 15. januara 1999. godine. I u ta dva mjeseca do bombardovanja sam uspio da upoznam i ljude koji su bili tu na Kosovu, odnosno u Prištini, koji su radili u medija centru. I glavni urednik medija centra, Miki Mihajlović, je, da kažem, postao ne samo kolega, već i dobar prijatelj u tom trenutku. I kad se dogodilo bombardovanje,
prve večeri je bilo naravno dosta zastrašujući, što je bilo neočekivano i bilo je raznih, bilo je tu dosta i novinara, bilo je intervencije i vojske i policije i jednostavno nastao jedan potpuni, rekao bih, haos. Međutim, već sutradan je stiglo od ministra informisanja praktično naredba da svi novinari koji rade za neki medij iz NATO, neke NATO zemlje, da moraju da napuste Kosovo. I brže bolje su svi krenuli da, u strahu naravno, da napuštaju Kosovo, kako god, prema Makedoniji, prema Albaniji, prema Crnoj Gori, neki prema centralnoj Srbiji. To su bili zaista neki malo i zastrašujući trenuci. Recimo u tom trenutku sećam se da u hotelu Grand da su Srbi su bili besni, znači zbog onoga što su dogodilo, i sećam se scene u kojoj je jedan Srbin, odnosno njih dvojica su krenula na dopisnika tada CNN-a Alessia Vinčija, koga su gurnuli praktično u lift i hteli da ga prebiju. I ja sam ga u posljednjem trenutku izvukao iz lifta. I u neku ruku on je posle, i Alessio je posle pobegao. Oni su dobro posle bili naravno besni na mene, ali ispostavilo se da je jednom od te dvojice da je neko stradao, ja mislim u član porodice, i da je teo da iskali bes na novinaru CNN-a. Dakle, nije bilo prijatno izveštavati u tom tog prvog dana, drugog dana. Ja kad sam dobio tu naredbu, ja sam razgovarao sa svojim ofisom u birom u Beogradu, oni su mi rekli vraća se odmah. E, ja sam se oglušio to. I rekao sam, ne pada mi na pamet, svi su, i onda sam sačekao, šta sam uradio? Otišao sam, sakrio sam se u jedan stan pre jedno, i dok sačekao dok svi ne odu. I onda te večeri sam samo, kada se smirila malo situacija, kada su praktično svi napustili, onda sam došao kod Mikija Mihajlovića i u medija centar i rekao sam mu, Miki, šta, on prokao, Saša, otkud ti ovde, mislim, šta ćeš ti ovde? Ja sam rekao, vidi, ovo je moja zemlja. Ja sam do pre par mjeseci bio ovde vojnik, bio sam vojnik 98. na Kosovu. Možete da me odavde izbacite samo fizički, evo ja stojim ovde. Miki je tu odmahno, kažem, onako u maniru kao, daj, kao i klinac, kao mislim sada pravi se tu važan, hajde ostani, nema veze. I ja sam tako ostao, prošao je jedan, dva, tri dana, situacija je polako počela da se smiruje, a jednostavno u nekom trenutku, pogotovo kad se desilo ovo sa Rugovom, taj demanti posle par dana, mislim da su i u Beogradu shvatili da je korisno za Beograd da postoji neko ko šalje informacije koje u neku ruku diskredituju taj NATO narativ. Tako da su me pustili da radim i da sam imao apsolutnu slobodu. Naravno, kasnije sam dobio taj neki pas vojske, ali mi to vrlo retko sam ga pokazivao, što bi se rekao. Znači, imao sam apsolutnu slobodu, i koju smo osvajali malo po malo, kako je naravno prvi par dana nismo izlazili možda iz grada, kasnije sve više jesmo i pratili smo, bukvalno smo mogli da izveštavamo o svemu što se događalo, koliko smo mi mogli da vidimo. Znate, ljudi su često posle pitali, pa dobro, zašto nisi video, ne znam, to i to ubistvo, ili taj masakr, ili to, ili, znate, ne možete kao dopisnik koji je sam u jednoj takvoj teritoriji, da su non stop bombe, da jednostavno vidi svaki događaj. Meni je život tu bio ugrožen više puta. Dakle, kada je pogođen autobus kod Lužana, u kojem je stradalo 40 ljudi. Ja sam se nalazio na svega 200 metara odatle. U punom naletu sam išao, odnosno, šta se dogodilo?
pogođen je bio taj, dobili smo informaciju, bio to 1. maj 99. Dobili smo informaciju da je, da je napadnuto neko, jedno vozilo, nije se znalo šta, kod mesta Lužane, znači severno od Prištine. I uskočili smo praktično tada ja, Paul Watson i Radovan Urošević, koji je bio direktor medija centra. Znači, nas trojica smo uleteli u vozilo da bi što pre stigli tamo. Kako smo se približavali tom mestu, da što se uspostavilo kasnije da je mesto bombardovanja autobusa, da je stradalo 45 civila, odjednom se spustili onako avioni ispred nas. Znači, samo se spustili i praktično bombardovali, mi smo vozili 120 na sat, bombardovali most ispred nas, što je bila jedna ogromna eksplozija. Mi smo mislili da nas gađaju. Naravno, nekako smo uspeli da zaustavimo vozilo, izleteli smo i bacili se, mislili smo da je to gotovo, da smo gotovi. Međutim, ispostavili se da su oni nisu gađali nas, već su gađali taj most i da su tu pogodili jednu ambulantu koja je išla da pomogne tim ranjenicima i stradalima kod Lužana. A Lužane se nalazi bukvalno još nekih par stotina metara dalje gde je pogođen taj. To su bile također zaista su bile to strašne scene. Imali ste situacije u rafalnim paljbama i tako dalje. Kako se novinar... Pa, znate kako, imao sam... Pogođen sam bio, eto opet još jedna anegdota. Dakle, negde pred kraj rata, kada smo već onako mislili da sam prebrodio sve i da sam i kasetnim, gađan sam i kasetnim bombama i laserskim bombama i razne situacije sam preživeo, ne znam, sam mislio praktično da je to. Ali negde, tako, početak juna, ja mislim da je bio posle sporazuma Ahtisaari Černomirdin, a pre rezolucije 1244, znači tih nekoliko dana, se pojavio iznenada jedan čuveni izraelski novinar, Ron Ben Ishai, koji je jedan od najiskusnijih ratnih reportera svih vremena. On je učestvovao u svim onim ratovima na Bliskom istoku, ne znam koliko puta ranjavan, uvek preživeo i tako dalje. I on je došao da isprati tu situaciju i onda me zamolio da mu pokažem malo šta se dešava. Mi smo išli odnosno, pre nego što smo ušli u automobil, to je bilo baš zanimljivo, imao sam neki čudan osjećaj. I rekao sam, odnosno nisam ja imao čudan osjećaj, nego je moj kolega koji me vozio, vozač, imao čudan osjećaj da će se nešto dogoditi. I kaže, i on obukao pancir. I ja mu kažem, šta obačeš pancir? Pa nismo sve vreme cijelo bombardovanje, ništa nije falilo, evo, preživeli smo, šta smo sve preživeli, nismo nosili pancire. Kaže, jao, nešto mi kao kopka. I prođemo, mi krenemo, pričamo, objašnjavamo šta se dešava ovom Izraelcu. I drugo, još interesantnije, u tom trenutku ja, koji sam se sve vreme praktično vozio kao suvozač, nešto me ganja kada ja sednem pozadije i kažem ovo Izraelcu, sedi ti napred. I krećemo, mi idemo i negde kod Uroševca, ja mislim, išli smo do general Jankovića, pre nego što smo došli do jednog šumarka, kažem Izraelcu, vidi, ovo je moj vozač koji je, s kojim sam toliko proveo, sad nešto baksuzira, oblači pancira i tako dalje. I onda kaže, ovaj vozač kaže, ne samo to, nego je ponao sam, ja evo u levom džepu sam stavio ovde i zavoj za svaki slučaj. I on kaže, daj, a onda Izraelac kaže, a stavit ću ja u desni džep. Kažem, koji ste vi baksuzi? I zaista prođe i nije prošlo ni 15 sekundi od tog razgovora, odjednom je odjeknuo jedan rafal sa leve strane, 7-8 metaka. I odjednom je počela krv na sve strane, jedan pogođen sam, drugi pogođen sam, ali ono što je bilo važno u tom trenutku je da ni po koju cenu da se ne zaustavimo. Jer smo znali, ako se zaustavimo u tom trenutku, da će verovatno, to je verovatno bilo, naravno, bilo OVK,
da će doći i da, mislim, da će nas likvidirati. Sticaj okolnosti je bio takav da prvo, da on nije izgubio kontrolu nad vozilom. Drugo, da je uspio da vozi. I treća okolnost koja je bila neverovatna je da sam dan, dva pre toga, ja pravio neku reportažu o vojnoj jednoj bolnici koja se nalazila na polju negde 2-3 km odatle. I da sam znao da ona tu postoji. Da smo mi uspeli, da je on uspeo tako ranjen jedni drugi, da smo uspeli da dođemo do, do te bolnice. Obojice su bili, dobili metak u butinu, oporavili su se kasnije. Mislim, to je izgledalo strašno, ali nisu ozbiljnije povređeni. Meni je bukvalno metak proleteo možda na par santimetara. Ali tamo smo saznali kad smo stigli od vojske da, bez obzira što smo imali pres, znači pisalo je pres na kolima, čuli smo da je dan na istom tom mestu da je jedan čovjek pogođen pravu glavu, jednostavno da nije imao te sreće. Tako da imao sam puno tih bliskih kontakata. Susreta sa smrću. Da. Ali kako su ovi zapadni izveštači, pretpostavljam, svi na neki način ilegalno ulazili na Kosovo, koji su dolazili i odlazili sa kojima ste se vi... Vrlo ih je malo bilo. Dakle, a Paul Watson? Paul Watson je specifična priča. Paul Watson je neko, on je, sice okolnosti, mi smo se družili pre početka bombardovanja, zato što je on završio isti fakultet kao ja, žurnalistiku na Carleton univerzitetu u Otavi u Kanadi, jako je stariji od mene, značajno stariji i iskusniji, ali smo se eto zbog toga nekako zbližili i kad se dogodilo sve ovo, znači rekao sam ja ostajem, rugova ta priča, u jednom trenutku, posle nekoliko dana, znači pojavljuje se usred hotela Grand, gde sam spavao, prešao sam iz stana u hotel Grand, bili smo možda nas dvoje, troje koji smo spavali tamo u cijelom tom velikom hotelu. Paul Watson, vidim u holu Paula Watsona. Otkud? Prvo sam šokiran kako se uopšte pojavio. I on mi kao, čuti, ne znam ni sam kako, šta je bilo. On je nekako uspeo da iz Makedonije uspeo je da dođe do Prištine. Paul Watson je, nažalost, imao je od rođenja hendikep, znači nema šaku i praktično je možda u neku ruku, on je smatrao da je nekad i zbog toga da mu gledaju kroz prste, što bi se reklo, dakle, uspeo je da prođe na malo na emociju na samoj granici, pustili su ga do Prištine, došao je u Prištinu, u medija centar, do hotela, i tamo je rekao, pa evo sad ne znam šta da radim, ja sad ne znam kakva je ovde situacija, ja sam došao do ovde, da li možda mi pomogneš? I ja sam onda rekao, vidi, ajde te smestim prvo ovde u sobu, to je prva stvar. Drugo, razgovarat ću sa ljudima iz medija centra, da objasnim, oni tebe znaju naravno, sad kad si tu, mislim jednostavno da ostaneš tu i da vidimo da li možeš da izveštavaš. Prvi par dana naravno se bojao da izlazi iz sobe, ja sam mu donosio hranu i piće i to je trajalo, pa eto, možda 5, 6, 7 dana. Nakon toga počeo polako da izlazi. Sad Paul Watson, išli smo, izveštavali se tim događajem. Paul Watson koji je pre početka bombardovanja je bio neko koji je zagovarao bombardovanje. Ali, nakon što je video sve ono što vidimo, sve ono što smo prošli, znate, to je kao, odemo mi, vidimo sve što se dešava, vidimo te žrtve bombardovanja, izvestimo o tome, vratimo se nazad i onda upalimo televizor, upalimo CNN u 3 popodne i vidimo briefing Jamie'a Shea ili Pentagona, koji demantuje ono što smo mi mogli, o čemu smo mi izveštavili, ono što smo videli, to je njega toliko pogađalo, da jednom trenutku je uzeo
uzeo je pikslu u jednom trenutku i bio je htio da gađa televizor ovaj, i gađao je televizor, gađao je Jamie Ashe, promašio je, ali je toliko bio rezigniran, on je opisao to, sva ta dešavanja, kasnije i u svojim memoarima koji su posvećeni ne samo Kosovu, a već i njegovom, generalno njegovom izuzetnom novinarskom opusu ratnog izveštavanja. A gde se osvrnuo još jednom na Jamie Ashea i rekao da je njegova slika proganjala i laži, njegove laži proganjala još jako dugo. Ali da vas ja pitam, jedno pitanje koje vi postavljate čitaocima u jednom svom radu, da li su Jamie Ashea i Alistair Campbell preteča onoga što danas zovemo fake news? Apsolutno da. Dakle, kao što sam i opisao u tom radu, tim memoarima o mom izveštavanju 99. godine, čitav niz tih lažnih informacija koje su bile plasirane, one, znate kako, fake news, ja to često volim da kažem i u ovom akademskom svom bavljenju, tom strateškom komunikacijom, sama lažna vest, sam fake news nema nikakvog smisla. Nikakvog smisla bez strateške komunikacije. Dakle, vi da možete da koliko god hoćete da širite, da plasirate neke, ali ako one nisu deo neke strateške komunikacione kampanje, ako nekog propagandnog napora, one nemaju nikakvog smisla. E u tome je recimo možda Jamie Ashea mogao da plasira određenu lažnu vest, ali da nije bilo Alistaira Campbella i ljudi kao što je on koji su razumeli šta znači ta strateška komunikacija, organizovana persuazija i propaganda, ne bi mogao da ostvari taj rezultat. E u tome je, taj kvalitet koji je doneo Alistair Campbell toj NATO PR ekipi u Briselu. Dakle, on je pošto ima jako puno iskustva i naravno iz drugih oblasti, pošto je on doveo i Tony Blair, el tako, na vlast. Dakle, ima jako puno iskustva posle se, kažem, specijalizirao i za rat, za ratne slučajeve, pa se setimo naravno još jednom Iraka i tog izmišljanja praktično hemijskog naoružanja. E sad, u Iraku, Alistair Campbell, je li tako, još jedan fake, dakle, ali fake opet u okviru te strateške komunikacione kampanje koja je dovela do rata. Dakle, fake je bila ta priča oko lažna vest je bila ta vest o tome da postoji to hemijsko naoružanje Sadamovo, ali to je bio deo te kampanje demonizacije Sadama Huseina i opravdavanja tog puta ka ratu. E sad, tu su ga uhvatili, za razliku od našeg slučaja koji je prošao za njega, da je prošao prilično dobro, u smislu da ga posle, bez obzira na te tekstove Delija Telegrafa koje sam spomenuo na početku emisije ili nekih drugih koji su kasnije pričali. Bilo je dosta knjiga koje su se pojavile posle 99. na temu NATO manipulacija. I to ne su bile namo naše knjige, srpske, ne znam, ruske ili kineske, već i dosta zapadnih stručnjaka je pisalo na tu temu vrlo kvalitetne tekstove. Znači, za razliku od kosovske priče i bombardovanja, agresije 99. Posle Iraka je dosta teško prošao, odnosno dosta loše prošao politički Alistair Campbell, jer je zaista se našao na stubu srama. Ali posle bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije, bombardovanja zgrade RTS-a, rušenja tornja, danas kad Putin ovih dana srušio dva tornja u Ukrajini, to niko nije ni trepnuo zbog toga, bombardovana je televizija Al Jazeera takođe. To postaje odnos prema medijskim kućama, postaje normalan odnos prema kolateralnoj nekoj šteti. Koje još prekretnice u tom smislu? Pa dobro, mislim da RTS 99. nije bila kolateralna šteta. Naravno. Mislim, to je bilo naravno... Odnos javnosti je... Da, da. To je bio cilj, mislim, vojni cilj, to je bilo, rekao bih, jedan presedan, naravno,
Kasnije je ovo što se desilo sa, naravno i sa Al Jazeerom, ovaj, isto tako jedna tragedija, ali jednostavno postalo je podnošljivo. Ne znam koji je potrebni termin, ne mogu se da kažem prihvatljivo, ali podnošljivo da gledamo ovaj, te napade i legitimisanje tih napada na novinare kao nešto što eto, da, je deo rata. Kod nas su i novinari u kineskoj ambasadi poginuli. Kod nas tako je, apsolutno. Što naravno Kinezi nikada, nikada nisu zaboravili. Znači nakon toga, znači jedna, ako je Rusima bila isto tako 99. prekretnica, to je isto bila i Kinezima u tom informativnom ratu. Dakle, dosta se bavim pitanjem Kine i dosta i analizirao sam dosta njihovih, čitao sam dosta njihovih tekstova ovaj, i radova objavljenih posle 99. godine. To je za njih bila jedna i bombardovanje, i agresija 99. A naravno, sve ono što se dešavalo vezano za bombardovanje kineske ambasade jeste bila jedna velika prekretnica u njihovom poimanju tih kinesko-američkih odnosa, koji su do tada bili relativno solidni, ali koji su od tada počeli, gde je Kina počela da menja svoju percepciju tih odnosa, bojeći se da će se dogoditi jednog dana nešto slično onome što se događalo tada Saveznoj Republici Jugoslavije. A kako na Moskvu može da utiče na situaciju u kojoj je ona danas, pokušaj da se i tamo informacije u vezi sa Ukrajinom cenzurišu? I Nova Gazeta još uvek u potpunosti objavljuje informacije, to je jedan opozicioni medij, koji objavljeno je da su dobili upozorenje da ne koriste izraz rat, ali oni su nastavili to da koriste. Međutim, Eho i televizija i Dožd su zabranjene, tako reći. Kakav efekat to Moskva može u ovom strateškom komuniciranju i borbi protiv propagandove druge strane da postigne time? Ili je to samo kao unutrašnjoj javnosti moguće? Pa ka spoljnoj javnosti ne vidim nekog posebnog efekta. Ka unutrašnjoj javnosti, kažem, još jednom protivim se svim zabranama, mislim da nisu korisne. Mislim da nisu korisne. Bez obzira na to koliko bile iritirajuće i za bilo koju stranu, tako da ne mislim da će to doneti nešto posebno dobro sa tog aspekta. S druge strane, činjenica je da je verovatno je percepcija u Moskvi da je strategija sada nova strategija Zapada nije toliko više vojno odvraćanje, dakle Rusije, pošto vidimo da Rusija pobeđuje u ovom ratu na terenu, već praktično ekonomsko i društveno stvaranje određene ekonomske društvene nestabilnosti u samoj Rusiji, u samom javnom mnjenju. Dakle, to je nešto što može da bude, kako da kažem, isto deo jedne vrste tako strateško komunikacionog. E, u tom smislu verovatno da postoji i taj strah možda i u Moskvi da bi određeni mediji mogli da podgrevaju dalje to nezadovoljstvo. Mi vidimo i što bi se reklo da postoji jedan deo stanovništva koji sigurno se ne slaže sa ovom politikom u Rusiji. Da. Mislim, teško je to naravno proceniti koji je to naravno i procenat. Mi vidimo da je ove istraživanje javnog mnjenja koje pokazuju da značajan broj, dominantan broj zaista stoji iza ove akcije i da podržava. Da raste broj građana koji podržava. S druge strane, postoji sigurno i jedan deo I sad, efekat sankcija kakav će biti, naravno, koliko će trajati uopšte rat, od toga zavisi mnogo. Dakle, ako ove sankcije, kako su napravljene do sada, ipak neviđene sankcije, znači neviđeni intenzitet ovih sankcija, mislim da svakako da se računa verovatno na zapadu da
se je moguće da se stvori jedan određeni vrst, neka vrsta određenog protesta i otpora protiv odluke vlasti u Moskvi. Da li će to biti uspešno, ne zavisi samo od sankcija. Zavisi sigurno i od samog stanja, što bi se reklo, samog uverenosti i Rusa i ruskog naroda je ovo što se dešava danas u Ukrajini ispravna stvar. I njihove čvrstine da ostanu pri tome. Danas smo čuli i predsjednika Putina i ministra spoljnih poslova Lavrova koji su govorili o tome da će Rusija istrajati do kraja i da će bez obzira na te sankcije privesti te... Da su računali na sankcije. I da su računali na sankcije. Možda, verujem da nisu računali na ovaj intenzitet sankcije, ali Rusija već prošla kroz te sankcije, ne kroz te sankcije, prošla je kroz sankcije, značajne sankcije 2014. godine i posle toga. Ali ako rat potraje, a možda čak i ako ne potraje, nakon glasanja Srbije za rezoluciju koja osuđuje Rusiju u Savetu bezbednosti, da li vam je malo... Da li vam se čini verovatnijom ili mogućom u nekom scenariju situacija da i Srbija zabrani rad Sputnika ovdje? Mislim da ne. Lično se nisam složio sa stavom, ako nam da nije emisija koja govori o politici, bitan moj stav, ali mislim da je Srbija mogla da bude uzdržana na tom glasanju s obzirom na svoje iskustva i s obzirom na to da, kao što je rečeno na samoj sednici, se nije slagala sa određenim formulacijama. Moje mišljenje je da mi analitičari ili stručnjaci ili novinari imamo pravo da se ne sviđa neka formulacija, da kažemo ne slažem se, ali kada glasate za nešto tako veliko, mislim da je važno da ako se ne slažete sa tim, da onda budete makar s određenim važnim formulacijama, da budete makar uzdržani. Ne vidim, mislim da je to ta odluka naravno doneta pod ogromnim pritiskom. Kakve su bile ucjene i taj njihov intenzitet, da li je to bilo vezano, bez obzira da li je vezano konkretno za evropske integracije, za neke teritorijalna pitanja, probleme sa kojima se suočava Srbija i na Kosovu i Metohiji i pitanje Republike Srpske, da li je bilo pitanje investicija, zaustavljanje investicija ili bilo šta drugo, to mi, mislim, u ovom trenutku ne znam, ali čini mi se da ipak, bez obzira na to, ostaje taj stav da Srbija neće uvoditi sankcije. Ja se nadam da ono što u onoj formulaciji prvog dokumenta koje smo čuli, neće uvoditi sankcije za sada, da, ili još uvek kako je to izgledalo, da će to ipak ostati do kraja. Kao što možemo da vidimo i postoje mnoge druge države u svetu. Svet nije zapad. Dakle, sankcije je uvelo 30 do 40 zemalja koje pripadaju geopolitičkom zapadu, ali postoje mnoge zemlje koje nisu uvele sankcije, pa čak i neke članice NATO-a, kao što je Turska, tako? Srbija nije uvela sankcije, nadam se da neće uvoditi sankcije, to bi bilo izuzetno pogrešno, a posebno bi bilo pogrešno ukoliko bi pratila ovaj put praktično zaustavljanja drugačijeg pogleda na ono što se dešava u Ukrajini, odnosno kada bi zabranila na bilo koji način rad Sputnika. Za kraj moram da vas vratim ponovo na vaše ratno izveštavanje i samo da do 2005. godine vi ste bili dalje dopisnik AFP-a, ali kako ste napustili Prištinu, to radno mesto posle rata? Pa i to je, eto, rekao bih, posledica pokušaja da, što bi se rekao, izveštavate savjesno, ali jednostavno situacija u kojoj je ono što čemu izveštavate drugačije od interesa nekih ljudi ili organizacija. Ja sam ostao posle Kumanovskog sporazuma i posle povlačenja naše vojske i policije sa Kosova i Metohije, znači ispratio sam ta događanja.
ostao sam u Prištini jer mi namera bila da izveštavam koliko god mogu o patnjama, o etničkom čišćenju koje se događao posle 19. juna 99. odnosno posle Kumanovskog sporazuma i povlačenja vojske. Praktično, izveštavao sam u mnogim, da kažem, ubistvima, napadima na Srbe. I sigurno se i to mnogima nije dopalo. Ali, mislim da je posebno ih je iritirala, naravno, činjenica da sam bio, da sam izveštavao onako kako sam izveštavao za vreme bombarda. Bez obzira što sam izveštavao objektivno i što nisu mogli da daju ni jednu jedinu primedbu, ali sama činjenica da je bilo protivno interesima u tom trenutku, onoga što smatrao protivno interesima kosovskih, da proklami, pa dobro, interesima kosovskih Albanaca konkretno, bilo je dovoljno problematično. Ja se nisam bojao tih dana, bez obzira što se svuda dešavalo razne, znači i prebijanja, i ubijanja, i najstrašnijih maltretiranja, proganjanja Srba, ali ostao sam koliko sam dugo mogu do negde kraja juna, početka jula. Kada sam jedna večeri, kažem, u hotelu Grand sam boravio i jedna devojka koja je radila na recepciji me pozvala i rekla mi, Aleksandar, molim vas, dođite samo da vam nešto kažem. I pokazala mi jedan spisak koji je rekla da je ovo praktično ovaj spisak za ostrel. I moje ime je bilo na tom spisku i ja sam onda promislio, dobro, preživao sam dosta toga, zaista možda je i trenutak da, umeđu vremenu su došli moje kolege tako iz AFP-a koji su mogli, Francuzi koji su mogli da isprate to na drugačiji način. Odlučio sam te večeri da napustim Kosovo i spakovao sam stvari i sutradan ujutru sam negde oko 4-5 sam otišao za Beograd. Od tada sam dobio i rad, naravno i dalje neke pretnje razne koje su Albanci slali, ne Albanci, mislim, ekstremisti OVK, mislim, jednostavno, ne obični Albanci svakako, slali preko mog šefa biroa, Francuza, jednostavno, uspeo sam, znači, izbegao sam eto tu neku sudbinu koju mnogi Srbi u Prištini nisu uspeli da izbegnu. I o čemu zaista opet, da nisam ja to bio čak i tih dana, tih desetak dana pre mog odlaska, da nisam izvestio i o tome, opet je pitanje koliko je, to je licemerje koje je zaista zastrašujuće. Sećam tih briefinga NATO-a, izvinite što sad malo produžavam emisiju, ali sećam se tih briefinga NATO-a nakon ulaska KFOR-a i pa i OVK, tako, u Prištinu i svega što se dešavalo, kada su na pitanje, recimo, moje pitanje o tome, vidite šta se dešava, Srbi, znači ovde na desetine hiljada Srba napušta Kosovo, napušta Prištinu. I na šta je njihov odgovor bio neki kao chart, znači grafika, da kaže, evo vidite, danas u Johannesburgu je stradalo ovoliko ljudi, a u Prištini je stradalo ovoliko ljudi. Pa nije tako strašno. Nije tako strašno. Znači, u Johannesburgu je stradalo 22, ne znam, ne u sukobu, mislim, jednostavno nekom uličnom nasilju, nije bitno kakvom kriminalu i tako dalje. I oni su tako poređivali, kao vidite kakva je situacija, ne znam, u Johannesburgu, kakva je u Čikagu i tako dalje. Pa evo, Prištini nije tako strašno. E, to je njihovo bilo. To je ta jedna, to je jedno licemerje koje zaista, zaista, zaista boli. Da, to je jedna mantra odgovora, ali vi sami osporavate, kažete da je i sa slobode, sa aspekta slobode izveštavanja, to jeste sporno da se ratno izveštavanje od tog trenutka menja na način da su izveštači mnogo više vezani uz samu vojsku, da se praktično drže vojske. Da li ste vi čiju zaštitu tamo uživali? Apsolutno ne. To je ono, znači, bilo je nekih novinara koji su bili radili Radio-televizijom Srbije, koji su radili sa vojskom. Tako. Ja apsolutno nisam imao nikakvu zaštitu. Znači, niti sam hteo, bez obzira što sam, kažem, bio vojnik pre toga, znam da pucam. Znači, nisam imao oružje, niti sam želeo da imam bilo kakvu zaštitu tog tipa. Ne zato što se osjećao nekim
Supermenom koji može jednostavno, ili sam bio, možda jesam bio mlad i lud, ali jednostavno zaista sam želeo da imam tu određenu slobodu, da idem tamo gde ja želim da idem. I mislim da mi je to upravo omogućilo da dođem do svih tih informacija do kojih sam došao. To kasnije više nije bilo moguće. Zato je to taj nekako, kao da sam, eto, desila se to je situacija, kao neki vakum se desio sa tom mojom situacijom i mojim izveštavanjem 99. Već 2 godine kasnije, sećam se kada su me pitali iz moje agencije da li bih želao da idem da izveštavam iz Afganistana, ali kao, ne znam, embedded, odnosno da budem deo vojske, koje apsolutno mi nije padalo na pamet, ne samo što nisam želao, što sam, ne govorim sad o političkim razlozima i o tome šta sam mislio o intervenciji ili ne tamo, ali jednostavno nisam želao da na taj način izveštavam i da to je bilo potpuno drugačije, potpuno suprotno svemu onome kako sam izveštavao 99. Hvala vam mnogo što ste bili gost Bermudskog trouga. Hvala još jednom na pozivu. Bio je ovo Bermudski trougao, nastavite da nas pratite.